Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednoj izdanje emisije U centru pažnje. Pa centralna tema je turizam, a turizam je razvojna šansa. Moja večerašnja gošća je Vladana Buba-Rakić, vlasnica agencije Amigo. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, nikako da vas uhvatim, vi ste po belom svetu, po Srbiji i tako dalje. Ono što jeste jedna od tema danas, zapravo Uskrs i 1. maj. Tada se ljudi onako spajaju neradne dane, 4-5 dana će neko iskoristiti, uzeti još po neki slobodan dan, jel tako? Tako da je to negde prilika da se za dva praznika koje imaju po 4-5 dana otputuje negde. E sad je pitanje gdje su Užičani najviše zainteresovani? Pa ono što je idealno zato što kreće proleće. Ja kažem, proleće je samo po sebi idealno za putovanje. Pa kad se spoje i neradni dani, naravno da je idealno da se napravi neki kraći beg od svakodnevnice. I svakako ono što smo isplanirali, evo zadnjih 2 godine imamo stvarno veliku ponudu polazaka upravo iz našeg grada. Naravno, ne možemo, nismo mi baš toliko veliki da napravimo baš za sve polazke polazak iz Užica, ali se trudimo tako da za svaki taj udarni termin, bar za svaki praznik, imamo nekih 13, 14, 15 polazaka iz Užica. To je sasvim dovoljno. Tako je. Jer, kaže, mi nismo u mogućnosti, prvo nema nas baš toliko da bi Užičana, da bi mogli pokriti baš sve destinacije, ali one najbitnije imamo polazke i za uskršnje i prvomajske praznike. Ono što je kod nas tradicionalno, da li zbog toga što ja vodim, nekako najtraženija destinacija uvek i bez obzira na ove nesrećne okolnosti što su dešavale prethodnih meseci sa Republikom Turskom, taj zemljotres koji se desio nije toliko blizu Istanbulu, potpuno isto udaljen od Užica Istanbul koliko je zemljotres udaljen od Istanbula bio. Samo što ljudi retko kad hoće uzeti kartu i pogledati koja je to udaljenost, 1000 km od Istanbula je bio taj glavni udar, tako da su Istanbulu zemljotres nije osetio. Tako da nam Istanbul je destinacija koja se vraća opet na, on nekako stalno pada pa raste, pa pada pa raste, ali svakako i za uskršnje i prvomajske praznike i kasnije u maju, znači bar jednom mjesecu imamo polaske put Istanbula. Ono što se također dosta traži su ove tradicionalne evropske destinacije, Budimpešta, Beč, Prag. Onda imamo Sloveniju, imamo Istru, imamo Trebinje, imamo ovamo posle Italiju, imamo Severnu Italiju, Toskanu, Milano, Prag, Azurnu obalu. Stvarno jako puno destinacija. Imamo jednu jako lepu turu Južna Italija koja prolazi upravo kroz Užice, ide se preko Albanije, pa iz Drača se ide feribotom na sam jug Italije, što ja kažem u štiklu, pa se obilaze dole ta jako lepa mjesta, počev od Barija, pa se spušta do Alberobela i jako lepih malih mjesta po Italiji koje turisti rijetko posećuju. Tako da kažem, imamo veliki, da kažemo, broj tih autobuskih tura. Svakako, avioture su također popularne, sve više posljednjih godina. Ono što je malo problematika, što se Užičani nekako kasno odlučuju. I onda je tako. I onda im posto nije jasno kako je to već popunjeno. I uskršnja i prvomajska putovanja su počela se prodaju od januara meseca. Da, već sam imao kalendar pred sobom, neradnih dana. Tako je, i neradnih dana su postojali, koji će biti kalendar putovanja je izašao, pa vidjet ćemo, pa ne znamo, pa šta, i onda dođu 3-4-5 dana pred put, tada nemamo polazaka više iz Užica, jer mi smo se bazirali na po jedan autobus. Da. Znači, ne možemo širiti jer prosto ne može tehnički da se odradi, treba vodiča, nemamo toliko ni autobusa iz našeg kraja, da se iskreno razumemo. Također postoje, ako se desi da nešto nemamo, mi smo generalni zastupnici skoro svih eminentnih agencija iz Srbije i iz zemalja okruženja. Tako da neka tura, ako im se zvidi, nekako ljudi kao da ne shvataju da ako nešto mi ne organizujemo, možemo prodati. Znači, svakako smo probrali agencije koje su najpouzdanije, nekako se trudimo da radimo sa partnerima koji su, da kažemo, i godinama na tržištu, koji imaju dobre recenzije, tako da uglavnom ispuštujemo naše putnike. Vrlo često se dešava situacija da mi klijent dođe, donese nešto, ja kažem, ja to neću da vam prodam. Znači, ima i takvih situacija, tako da kod nas stvarno mogu dobiti pravu informaciju o nekom putovanju. Da li je dobro, da li su dobri vodiči, da li je destinacija dobra, da li je agencija dobra. Tako da što se tiče i samog tih putovanja i letovanja, naravno sada u ovom periodu su aktualne i toplije destinacije, pa
pa ko može da priušti više slobodnih dana, tu su nam i Egipat, i Zanzibar, i Maldivi, i svašta nešto mi imamo u ponudi od tih dalekih destinacija. Znači, bez obzira da li Amigo stoji kao organizator, velika ponuda ima na našem sajtu, ne možemo fizički stići baš sve da postavimo ni na taj naš sajt, ali bez obzira bilo šta da im treba, bilo kakav savjet o bilo kom putovanju, naročito sada oko ovih prvih, da kažem, udarnih termina Uskrsa i 1. maja, slobodno neka nas kontaktiraju ili nek svrate. Evo, imam da kažem da ste vi Istanbul apsolvirali, tako, činjenica je da, zato je to popularna tura, vodite svuda gde onako drugi ne rade, to je tako, to je jedna standardna tura, uvek 3-4 izleta, vi to malo proširite onako, zato što to dobro istražite. Da, evo, što se tiče izleta, također su izleti iz Užice, ali tako, ono što jeste bitno, htjela sam da vas pitam, malo su cene za Bosnu i Sarajevo poskupilo, jedna novina, je li tako, na granicama koja se plaća, evo, negdje da obrazložimo, to sam primetila, da. To je ono što je problematika kod naših ljudi, ja kažem, posle ćemo pričati o tom mom boravku u Americi, ali najobičniji izlet iz San Diego do Tijuane, 30 i nešto kilometara, se naplaćuje $40. I to je najpovoljnije što sam uspela pronaći. Ovdje mi radimo turu koja je a cena goriva tamo je galon, što je oko 4,5 litra, manje od $4. Znači, poredimo, kažu ne može se porediti drugi standard i slično. Mi radimo turu od 400 km. Znači, da gost ode iz Užica do Sarajeva i da se vrati nazad, to je 400 km. Kaže, ba šta? Šta će nam, kaže, vodič, idemo sami? Vodič je neko koja je ključna karika svakog putovanja. Bez obzira da li to bio izgled Ovčarsko-Kablarske klisure, da li je bila tura po Užicu. Grad se drugačije doživi ako imate kvalitetnog vodiča. To košta. Znači, svaka ta stavka košta. Na kraju te takse, parkinzi, putarine i sve ostalo. Naravno, to zahtjeva puno. Taj izlaz od 3000 i nešto je sada, 3200, 300, to stvarno nije mnogo. Ne, znači, da odemo svojim kolima... Da su u meri plaćanje na granicu. Tako je. Mi smo sad sam za vikend bila sa kombijem od 20 ljudi, išli smo pod Ostrog, samo od granice do Trebinja smo platili 70 eura. Tu taksu. Tu taksu. Za kombi. To je od nove godine, je li tako? Tako je. Što se tiče Mostara, isto je uvedena taksa. Znači, za ulazak u grad Mostar, kao što je nekad bilo u Dubrovnik i dan danas je na Pilama, sad se uvodi taksa i za grad Mostar. Tako da sve to povlači samu cenu putovanja. Ali opet ta cena putovanja nije toliko visoka. Jer kad stavim na papir, kada odem svojim kolima, skoro sam išla baš u Sloveniju, još smo ja i moja bratanica, na jednu našu onako malu avanturicu do Termi Slovenačke, koje su isto tako aktuelne i sada. Mene je jako više, mnogo više koštalo nego sam išla sa agencijom. Da, još imate u agenciji spavanje i doručak i tako dalje, ovako je samo put. I to je nešto što je od nove godine krenulo za Bosnu i Hercegovinu, tako da se takse plaćaju i to je malo samo podigla cenu. Malo je podigla cenu, jer prosto moramo. Da ne bude nejasnoća. Tako je, to je neki 2-3 eura po čoveku, nas košta više sigurno. Da. Dok odu do Sarajeva, dok se vrate nazad. Da, taksu koju morate da platite na granici, apsolutno. Kada sam pomenula da je turizam razvojna šansa, sad mi lako ćemo i otputovati ili tako dalje negde, iskoristiti prilike, produženi vikend ili tako dalje. Šta se dešava sa ljudima koji dolaze u Užice? S obzirom da su svi kapaciteti i hotele i stanova na dan i tako dalje popunjeni, ljudi dolaze 2-3 dana, upoznaju okruženje, okolinu, odlaze od Zlatibora, Tare, Mokre Gore, tu im negde bude baza. Jesmo mi definitivno spremni da se bavimo turizmom i da od toga zarađujemo? Da, naravno. Ja kažem, vrlo sam srećna jer pre više od 20 godina kada je Amigo i osnovan, prvobitna naša vizija nekakva je bila da budemo incoming agencija, odnosno agencija koja dovodi ljude u naš kraj. Naravno, tokom godina smo shvatili da od toga u tom periodu ne možemo živjeti samim tim što tada nismo imali ni hotel Užicu. Da. Znači, onda smo morali naravno početi raditi i outgoing i početi odvoditi goste iz grada. Iskreno sam najsrećnija kada ljudi dođu u naš grad i kada me angažuju da budem njihov vodič ovdje, jer, kažem, mi smo pre svega porodica vodiča i to je nešto na čemu dosta radimo. I drugačije, gost pre svega obiđe grad kada ima vodiča. Mi imamo tu sreću da imamo naše malo seosko domaćinstvo i koje je svega 3 km od grada Užica i da preko toga mogu vidjeti kakva je zainteresovanost ljudi uopšte za nas. To je kuća Belino Sokače.
I tu vidimo da od aprila do oktobra mjeseca veliki broj ljudi se interesuje upravo da im baza bude Užice. Zbog čega? Zato što nam je tu blizu i Ovčarsko-Kablarska klisura, i Zlakusa Grnčarija, i Potpička pećina, i sam grad Užice, i Mokra Gora, i Drven grad, pa i Višegrad, Tara, Zlatibor, Zlatar. Tako da im svakodnevno možemo kanjon rijeke Uvac, čuveni beloglavi supovi, Drina, krstarenje od Peruća do Višegrada i slično. Tako da imamo brojne atrakcije. Kaže, mi smo se nekako bazirali, nešto više volimo taj aktivni turizam. Tako da moj brat preko svoje Instagram stranice Destination Serbia dosta jako gostiju je privukao, prosto pokazao im je šta to nudimo. Naravno, to isto ide preko naše agencije. Ako ima klijenata koji prosto žele kompletan paket i vođenje i prevoz, sve moguće radimo za te turiste, znači od samog prijema gostiju na aerodromu, dovoženja na lokalitet, izleta, planiranja tura, vodiča i svega ostalog. I ono što smo vidjeli da stvarno, naročito 2020. godine kada je stao turizam svuda, imali smo mogućnost da obilazimo našu zemlju, pa su onda i Srbi valjda shvatili koliko nam je zemlja lepa. E sad, nekome ko živi u Srbiji, ne može Srbija se generalno jako brzo obiće. Da. Vrlo brzo mi vidimo sve ono što imamo vidjeti. Ja mogu slobodno da kažem da sam od samog severa do juga Srbije, maltene svaki kutak obišao, možda nisam neka najmanja mesta. Ali ono što mogu strancu da prenesem, to svakako oseti, vidi, čuje i nekako ne treba tu neka velika reklama, jer prosto jedni drugima prenose. Da, imali smo sad problematiku, Srbija je uvela od 1. januara vize Indijcima. Jako puno ljudi iz Indije je dolazilo u Srbiju, naročito oni koji žive u Emiratima jer im nije trebala viza i onda su dolazili na svoje odmore ovde u Srbiju. Prošlo celo leto smo imali goste i stvarno su oduševljeni sa Užicem i okolinom Užica. Tako da je turizam svakako velika razvojna šansa grada Užica i ne volim što čujem po medijima poslednjih dana. Da li ćete me sad saseći ili nećete, pošto sam imala skoro jedno neprijatno iskustvo jedne naše užičke novinarke koja je tražila upravo da pričam isto ovo, a onda isekla sve ono što je pozitivno. Ja to ne volim. Znači, ne volim da se samo kuka. Da. Ima dosta promašaja, ima dosta svega, ali da, nije problema sve ima, tako je. Se rešavaju. A ono što se meni sviđa, što prvi put posle ne znam koliko godina imamo divnu saradnju sa turističkom organizacijom Užica. I ja to uvek pominjem i uvek naglašavam. Velika stvar je da se umrežimo zarad nekog napretka i zarad nekog boljitka. I jako mi je drago kad imaju nekakav upit, kad ne moram biti ja. Ja uvek kažem, nisam ja jedina u gradu Užicu. Znači, ima nas vodiča, ima nas agencija. Ali umrežite da ostanemo tu u gradu, da imamo mogućnost da zaposlimo tu decu iz našeg grada, jer ja ne mogu biti ja na svim lokalitetima. Znači, radit će li moja mama ili brat ili ja, ali kada dolazi pet grupa, ja ću poslati još dvoje ljudi iz grada Užica. Ponudite im ture, ponudite im izlete ovde kada su u gradu. Turistička organizacija Užica stvarno radi jedan ozbiljan posao, samim tim, da kažem, sama nominacija i proglašenje Mokre Gore za jedno od 10 najboljih sela sveta prošle godine je velika stvar koja je privukla ljude. Danas se čuje optužbe na račun turističke organizacije. Ja iskreno kažem, ne znam zbog čega, ako se uzme statistika i pogleda se, broj turista je veći, naplata boravišne takse je bolja. Da. Znači, to su neke stvari, tako je. Ono što ja mogu vidjeti kao neko ko je u turizmu i kao vlasnik nekakvog smeštaja. Da. Znači, znam da je moja boravišna taksa uredno plaćena, ali znam da je tako i kod svih ostalih. Znam da je promocija grada Užica na mnogim mjestima velika. To je ono što ja znam jer sam bila i na sajmu turizma i ove godine i prošle godine sa njima. Znam da je naš štand itekako posjećen. Pre par dana sam baš propratila na društvenim mrežama, tu sam, ajde kažemo, dosta aktivna preko Instagram naloga, gde gledam da prezentujem i naš grad i lokalitete i lokacije koje posećujem. Videla sam da je par tih nekih poznatih influencera, blogera ili šta već posetilo tvrđavu. Bili su u poseti Zlatiboru, turističkoj organizaciji Zlatiboru, bili su na branču na gondoli, ali su u povratku vidjeli da je obnovljena tvrđava i svratili na tvrđavu i ono što su svi napisali da je topla preporuka da se svrati, što je velika stvar. E sad, grad Užice radi nekakve čudne stvari, što ne znam zbog čega. Ne turističke organizacije, to ne volim što se, možda će mi sad zameriti neko iz gradske uprave, ali ja evo već 20 godina od kada sam u agenciji se borim da nam se obezbedi samo jedno
polazno mesto i mesto za stajanje turističkih autobusa. Da, to je negdje logično. Samo jedno mesto, ne. Izgradnjom kružnog toka, a i pre izgradnje kružnog toka, na ulazu u grad stoji tabla zabrana ulaska turističkih autobusa. To nije postavila turistička organizacija Užice. Znači, mi imamo kod nekadašnjeg Automoto Saveza jasnu tablu da ne može doći turistički autobus u grad Užice. Zbog čega? Znači, ne može prići muzej. Jer ja ako vodim grupu penzionera od 70 plus godina, što se dešavalo, da. Gde da ih ostavim? Na magistrali da ih vodim pešice. Znamo i sami da je do skoro Kupus bio na stadionu koji navodno stoji kao nekakvo mesto za polaske autobusa. Imala sam veliki problem 27. oktobra. Ovdje je bila Petkovica, sve ovdje je bilo zatvoreno oko reke Đetinje i tako dalje, a na stadionu je bio Kupus. I ja zovem i pitam, kaže možete na autobusku stanicu, a ja zovem tu nadležne na autobuskoj stanici, oni kažu a jel baš mora kod nas? Rekao dobro ne mora, zovem grad Užice, gradsku upravu, a oni mi kažu šta nas briga za tvoje turiste? Znači, ne shvataju ljudi u gradskom veću da to nisu turisti Amigo Travela, nego su turisti grada Užica. Dok su Užičani upravljali ovim gradom, mi smo imali dozvolu da stanemo na gradskom trgu. Toga se sjećaju svi Užičani. Da. I najlepše utiske su svi Slovenci nosili iz grada Užica kad u sred radnog dana stane autobus na gradski trg i vidi pun gradski trg i stalno pitaju kod vas je uvijek neki praznik. Da. Jer je uvijek veselo, šareno, nasmejano, pun trg, to je najljepša tačka. Gdje ja da ostavim sada turistu koji dođe u grad Užice? Ne postoji mogućnost. Druga opcija kaže pa nek idu u Krčagovo, nek se parkiraju. Sve to stoji, ali gdje da ostavim turistu? Da, gdje da znači to ne može da riješi turistička organizacija grada Užica. To nije njihova nadležnost. Da, znači to je problematika, nešto što imamo, imamo prirodne imamo lepote, lepote imamo kultura i istorija, je li tako, svašta može da se vidi u našem gradu, mada ja mislim da većina nije svesna ne, šta ja sam pokušala 2020. godine kada je bilo toku korone pa se nije moglo nigde, ja sam dala jedan predlog da malo Užičane provedemo kroz Užice. I svi su mi se nasmijali na to, ja sam rekla u redu, ako vi mislite da je to smešan predlog, nije problem. I onda sam imala jednu divnu situaciju kada me je udruženje Užičana iz Beograda pozvalo da budem njihov vodič u gradu Užicu. Ne znam da li sam imala ikad u mojoj karijeri turističkog vodiča toliku tremu. Treba sad neke stare Užičane ja da provedem kroz grad kroz koji su oni odrasli, gdje su živjeli, gdje su učili školu. Ako vam kažem da je polovina grupe završila Užičku gimnaziju, znači da su bar do neke 18. 19. godine živjeli u ovom gradu. Sačekala sam ih i krenula onako kod gradskog kulturnog centra. Krenuli smo sa pričom o samom trgu Svetog Save, o objektima koji se tu nalaze, o erama, o istoriji, o svemu. Napravili smo do gradskog muzeja, smo naravno otišli i Okanovića kuće, gradske galerije, prošetali se glavnom ulicom do trga. Kao bilo kog turistu kad dovedemo u grad, došli smo do gradske plaže, naravno u hidrocentralu nismo mogli ući, što opet nije problematika, opet se vraćamo na to, to opet nije problematika turističke organizacije, nego nekih mnogo drugih i viših instanci. Ali dobro, nismo ušli u hidrocentralu, dobili su priču, popeli smo se na tvrđavu koja tada nije bila još uvijek potpuno završena i ti ljudi su na kraju do nekih sitnih sati, 11-12 uveče, su sedeli sa mnom i ja sam im pričala o njihovom gradu. I to mi je bilo onako posebno. To je kao anegdota, jako je lepa tako priča. Je, da. Tako je i kažu mi ti stari naročito, kaže mi u životu nismo ove priče čuli. Ja kažem pa dobro, mi smo turistički vodiči sveznajuće neznalice. Non stop nešto učimo, a svašta nešto znamo, ali ništa ne znamo dovoljno. Non stop nešto istražujemo, non stop nešto čitamo, proučavamo, izvlačimo anegdote iz naroda, slušamo priče iz grada i mislim da svako treba, svaki grad, da obiđe prvo sa turističkim vodičem, koliko god mi misli da je to nebitno. Ali evo ti koja si završila fakultet u Sarajevu, kada čuješ neke priče od nas, neke prvi put čuješ. Da. Tako da, ja kažem, znam ja koja... Odemo u Istanbul po ne znam koliko puta, ali kad god čujem nekog od kolega da priča, ja stanem. Da. Možda ću da. Saznati nešto svašta još. Ne, da, po prvi put u životu. Ima ljudi kojima to nije bitno. Ima ljudima kojima je bitno samo da čekiraju određene stave. Ja slikao sam se kod Tita, slikao sam se na Kadinjači, slikao sam se ovde. Imali smo pre neki dan situaciju, sam prelazila preko spomen kompleksa Kadinjača. Pita gospođa, da šta je ovo?
Ja kažem spomenutko, pa ja nisam ovo ovako zamišljala. Iz Srbije je žena, iz Beograda. Ja sam naravno zaustavila auto, kao što staješ? Pa da pogledaš i da čuješ priču. A sasvim je neobavezna vožnja bila. Ona je mi posle rekla hvala ti. Da, da, zadovoljstvo. Tako je, tako da treba čuti priče, treba pričati, treba promovisati svoj grad. Svako od nas može da promoviše ovaj grad. Na najbolji mogući način, naravno. Veliku razvojnu šansu imamo. Stvarno grad može da privuče, jer stvarno se nalazimo nekako u centru. Dosta toga ima okolo. Da, okolina je sjajna, moramo da priznamo bez imao i ove subjektivnosti. Zimi ne mogu da ga predložim i uvek zimi izbjegavam da primam turiste čak i kod mene, znamo zbog čega, zbog samog smoga i zagađenog vazduha i slično, ali od marta, aprila, meseca do oktobra imamo šansu stvarno da privučemo ljude. Potpećka pećina, to je takav dragulj koji imamo, Grnčari, Zlakusa, to su sve stvari koje su za teritoriji grada Užica. Pešačka, zelena staza od plaže do Staparske banje, do onog parka, Staparku koji je napravljen. O čemu čujem opet da nešto hejtera uvek ima i uvek će naći nešto da je neko drugi pogrešno uradio. Odlična priča, ja sam 5 ili 6 puta sa mojim bratancima, sestrićima, moja su deca velika, pa to njima nije interesantno, išla na radionice tamo. Odlična priča. Da. Odlična zelena staza, tako nema pola, nijedan pola, grad. Pola je Užičana posjetilo, pola ne, možda i više od pola ne, ali to je predlog recimo za jedan vikend. Tako je. Upoznati svoju okolinu. I kajak i bicikla i svašta nešto mi imamo tu ponuditi i stvarno treba pohvaliti da se nešto pozitivno opet desilo u našem gradu. Nemojmo samo da mračimo. Nekako, moram to da napomenem, Užičani i ovaj grad je, ja sam odlučila da se vratim u njega. Zato što je Užice bilo grad pozitivnog duha, nasmejanih ljudi, grad era, erskog humora. Nekako smo mnogo postali mračni u poslednje vreme. Ajmo da vratimo osmeh na lice Užičanima i da vratimo osmeh u ovaj grad. I nemojmo samo da pljujemo i da kukamo, ajmo malo da pričamo o pozitivnim temama. Naravno, to će treba biti hvaliti, daleko lepše. Da će veći efekt, apsolutno. Tako je. Evo, odluka vaša da se vratite ovdje kao i moja, svakako vi ste svuda svetski putnik. Moram da kažem, Južnu Ameriku smo u prošloj emisiji negdje apsolvirali. Sada je to bio Amerika, New York, Kalifornija i sve ostalo. Evo negdje poređenja, mislim, apsolutno ne možemo da poredimo, jel' tako? Tu nema poređenja, to je negdje ovako, ali da vidimo kako ste se vi proveli. Je tu bilo nekih prijatnih ljudi, je bilo srdačnih? Da. Ono što je mene oduševilo, ajde, konačno sam dočekala prvo da vidim dete posle skoro godinu dana njenog boravka u Americi, da je ona rešila vizu, ja sam rešila vizu i nekako vrlo brzo se sve desilo i sve nam se okrenulo nekako na glavačke jer je totalno drugačiji plan bio je da dođem tu kod nje na istočnu obalu, da odem eventualno do Majamija i da se ja vratim da nastavim sa poslom. Međutim, ona je za Svetog Nikolu, za našu slavu dobila poziv da mora biti 9. januara ujutru u San Diego jer joj kreću predavanja uživo, ne mogu biti online. I sve se okreće. Znači, mi treba da pređemo nekih 5.500 kilometara. Znači, međuvremeno su kupili kola, tu su našli poslove, neki svoj život već formirali u Delaveru, u tom Rehobot Beachu. I sad odjednom sve se okreće i kao šta ćemo, kako ćemo, ništa. Rekao, ja idem za novu godinu u Istanbul i čim se vratim, hvatam prvi let i dolazim. I tako je bilo. Ja sam 4. uveče poletela, 5. ujutru, tako je, 5. ujutru bila u New Yorku. Oni su me čekali sa kolima prepunih stvari jer prosto su morali napustiti sve što su do tada stekli tu i krećemo. I onda kao, nikakav plan. Znači, sjeli smo u kola, uzeli smo, najzgodnije nam je bilo da jednim delom kačimo ovu čuvenu rutu 66, da opet nešto i vidimo, ali jako malo dana. Mi 9. ujutru treba da smo u San Diego i oni trebaju da su na fakultetu. I onda se odlučimo da idemo na Pensilvaniju, tu da ja obiđem taj jedan čuveni muzej starih automobila, jer ja sam zaluđenik za te stare automobile i malo sam i kolekcionar, skupljam, naročito bube, to su mi ovako, nekako mi idu uz mene. Pa sam onda tu svratila, svratili smo tu, pa onda, ne znam, Zapadna Virginija, Tennessee, pa kako proći, pa ne svrati u Nashville da vidimo grad, jel te, country muzike, muzej Johnny Cash-a, da probamo, eto, te neke njihove specijalitete, pa onda kad smo već kod Nashville-a, kako da ne svratimo u Memphis, onda vidimo dakle krenuo Elvis Presley. Nekako smo sve spontano to radili. Dosta me ljudi pratilo i na društvenim mrežama i na YouTube-u. Malo sam, da kažemo, napravila dosta tih snimaka.
I onda smo išli i Arizonu, i Teksas, i New Mexico. I kad smo ugledali konačno Kaliforniju, jer to stvarno bilo mnogo vožnje, bilo je prilično iscrpljujuće, nas dvoje smo se onako smenjivali. Jednu noć uopšte nismo spavali da bi mogli da uopšte postignemo sve to. Kada smo 8. uveče, 5.500 km. I uveče smo stigli u San Diego i sačekao nas jedan momak iz Užica. I veliko mu hvala. Ja kažem, stvarno, on je pre nekih 15 godina otišao odavde, Marko Marković. Živi tamo. Živi tamo, oženjen, ima decu, porodicu. Sasvim slučajno smo došli u kontakt sa njim, pa smo se onda setili da se, jel te, znamo iz grada nekada. Kao deca smo bili tu. On nam je našao taj, da kažemo, privremeni smeštaj dok se deca ne snađu. Tako da smo bili u toj jednoj kući, čovjek je opet iz Beograda. Onda su oni međuvremeno našli i poslove i krenuo je fakultet, sve je to onako nekako krenulo svojim tokom. Deca su međuvremeno, pošto i to je neobična priča, jedan Rumun, dva Turčina, ona iz Srbije, oni su svi zajedno živjeli tamo, upisali su taj koleđ zato što je online, onda su svi dobili papire i morali se preseliti u San Diego, tako da su sada prešli u San Diego i onda su našli opet jednu zajedničku kuću i kao ja tu neću vam se ja mešati, gdje ću ja, tražimo neki smeštaj i gdje sam opet naišla na nevjerovatno gostoprimstvo naših ljudi. Čovjek iz Virpazara, jedan Božo Vukmanović, a kaže bit ćeš u mojoj kući. Kako budemo tvoj? Pa mi idemo, kaže, za Srbiju, za Crnu Goru, evo tebi ključevi, ti ćeš da budeš tu, budi dokad hoćeš. Je li sjajno? Sjajno. Kažem, kuća u sred San Diego na Bankerski ilu kao dedinje u Beogradu. A ja dobijam kuću, ne znam ljude. Ženu sam srela na sat i po vremena, što smo kad smo krenuli, to smo isto okupili smo grupu Užičana, išli smo na utakmicu Srbija-Amerika u Los Angeles. I tu gospođu sam tada upoznala zato što smo prešli iz San Diego do Los Angelesa, jer je ona išla za Srbiju. I odmah mi dala ključeve od kuće i kao izvolim. Dobro. Je treba i opravdano onako da kažemo da je san svakog čoveka, ne samo mladog čoveka, nego i nas koji smo u srednjim godinama da ode u Ameriku. Meni je, evo, prvi odlazak sada bio u Severnu Ameriku i iskreno da nisam, da nemam firmu ovde, da nemam dete ovde koje me čeka, sigurno se ne bih vratila. I nije ni čudo što mladi ljudi ostaju koliko god imali neke... Svi imaju te nekakve predrasude o Americi, jel te, zbog politike NATO, a sad se baš ovih dana pominje i ta NATO agresija koja je bila i sve to. Ali kada dođete tamo, shvatite da je to zemlja prilagođena čoveku. Jednostavno uređena zemlja. Ne znam kako drugačije je to. Možeš raditi, možeš pristojno živjeti ako malo radiš. Ako malo više radiš, možeš živjeti malo bolje. Da, ljudi radi po dva posla, jel tako? Imaju mogućnost za zapošljavanje. Imate mogućnost da radite u nekoj firmi dva sata. Ali svaki sekund, svaki minut vam je plaćen. Znači, moja čerka sad radi u restoranu, ali će raditi tipa u nekom marketu 2-3 sata, pa će raditi u nekoj prodavnici ili nešto. U isto vreme će raditi u poslastičarnici i u restoranu, a razmišlja i onda postoji mogućnost, naravno, usavršavanja. Ona mora da se sačeka godinu dana u Kaliforniji da bi stekla status rezidenta Kalifornije, da bi mogla da hoće da aplicira, da nastavi njeno školovanje odavde iz Srbije, ali hoće na državnom univerzitetu tamo u Kaliforniji. I posle godinu dana boravka u Kaliforniji, vi ako nemate rešene sve ostale papire, i ako ste kao studentu, vi ste stekli status rezidenta Kalifornije, živjeli ste više od godinu dana u Kaliforniji i imate prava kao građanin Kalifornije. Sjajno. Da odidete na njihovu školu, državnu, na njihov fakultet i tako neke stvari. Druge stvari imaju naravno i prednosti i mane. Zdravstveno osiguranje koje je jako skupo, dosta toga ne pokriva, pa imala jedan problem, samo najobičnija popravka zuba je koštala $1200. To su stvarno ogromne, ali opet to može da se zaradi. Da, kada je lako zaraditi, onda ljudi se lakše... Imali smo skoro jedno, ona stalno, malo, kažem, imaju deca te uspone i padove, i ona kaže, pa teško se živi. A sa mnom se vraća iz Beograda, opet čerka, drugarica od mog sina, evo ovdje iz Užica, devojka, student u Beogradu, pa prilično teško živi koji svi studenti. A moja Nevena žali se da je teško, došla je između škole i posla da spremi sebi ručak, pa sprema neke škampe, pa sipa belo vino i kao joj, teško je, muči se, kaže mala. Ja sam danas jela samo suv pirinač dok ne dođem kući da uzmem pare i da nešto pojedem. Nije teško, ako možeš sebi zaraditi i priuštiti, naravno da te malo bole leđa, da si namučen, ali Amerika je stvarno zemlja koju treba posjetiti.
osetiti, treba videti. Dobro, to su redovne linije, tako, Beograd-Njujork? Sada ima, ja ti je uveo Beograd-Njujork, Beograd-Čikago i Beograd-Los Angeles. Ja nisam imala tu sreću da uhvatim taj let, pošto sam navrat na nos rezervisala kartu, tako da sam ja letela Beograd-Frankfurt, pa Frankfurt-Njujork, a u povratku San Diego-Minhen, Minhen-Beograd. Ali to nije taj, San Diego-Minhen mi je bilo oko 13 sati leta. Znači možda bi nekih sat vremena duže bilo da je Los Angeles-Beograd direktno, ali to nije sada. To su sada stvarno i udobni avioni i posluga je u redu i nekako se to, pogotovo ako je noć... Recimo, cena karte koliko je? Zavisi kada nađete povoljno, recimo? Sve zavisi, ali na primjer meni je sve ovo, ukupna karta bila oko 1000 dolara, što opet nije nešto što je... da se ne može priuštiti. Sad kažem, svakako ima, neko će reći lako je tebi, ti si privatnik, ali ja stvarno radim mnogo i prosto želim sebi neka. Ja kažem, obišla sam do sada oko 40 zemalja, imam želju bar pola zemalja sveta, to je negdje oko 100 da obiđem, tako da sam već negdje na polovini svog zacrtanog puta, ako bude više, bit će dobro. Tako da prosto svako ima neke svoje ciljeve u životu. Neko ima da kupi besna kola, da kupi 5 stanova i da sedi na trgu ceo dan i da pije kafu. To moj cilj u životu nije. Jedno najbolje ulaganje i investicije jeste u putovanje. Putovanja su jedina stvar. Sljedeća vaša destinacija je... Sljedeća neka vaša... Pa svakako će sada biti Istanbul više puta, pošto to je destinacija koju radim, od koje iskreno i živim. Tako da... Od aprila mi kreće Istanbul po nekih 5-6 polazaka, a svakako u toku letnjih mjeseci planiram opet neki beg, da li će biti kraće, duže, a moja jesen i zima su za mene zaduženi kada prođe sezona i ako sezona bude uspješno odrađena, onda ćemo imati o čemu još. Imam dosta toga zacrtano, ali nemam slobodnog vremena da to i realizujem, ali nadam se da ćemo biti da će biti zanimljivih putovanja. Naravno, ja vam želim od srca da proputujete pola sveta, ako ne i ceo svet, svakako. Evo, negdje od skoro je počela i redovna linija u Beograd-Čikago, što ranije nije bio, ljudi su se snalazili, tako da kada pogledamo negdje realno, pa i nije puno toliko ta karta koja se izdvojiti tamo za hostele i tako dalje, evo biće nekoliko gradova i to je predlog. Pa nije, kažem, celo putovanje, svako putovanje može, samo je zavisa šta ko želi. Ja sam 100 puta rekla, meni je svejedno da li bila u hostelu i u hotelu 5 zvezdica. Prosto ima ljudi kojima je i to jako bitno i to im naravno odlači dosta energije. Sam se smijala, pre neki dan sam bila u Andrijevici, prvi put, Crnoj Gori. Hotel iz doba komunizma. Ja sam bila oduševljena. Znači, bukvalno kao da sam se vratila u vreme Tita. Vreme plovil, tako. Znači, bukvalno, znači sa sve velikom slikom Josip Broza Tita na zidu, goblenima, ali je bila jedna žena koja ništa nije valjala. Ja kažem, ali tebi ne bi valjalo da ste smestili u Hilton u Podgorici. Da. Znači, seminar je tu... Zavisi od nas, je li tako, a ne od drugih okolnosti. Tako je. Vama hvala najljepše, ja vam želim puno putovanja vezanje za agenciju, puno privatnih putovanja. Sljedeći put obradujete, ne znam, nekim onako, je li tako, posebnim. Malo egzotike, nadam se da će biti. Da, obišli ste Južnu i Severnu Ameriku, tako da... Amerika će biti sigurno ponovo. Da, ponovo. Sad su deca tamo, pa onda imam motiv da odem. Bravo, bravo. Hvala vam najljepše na dobrim informacijama, preporuka. Evo da negdje budemo sami, svako od nas da bude promoter svog rada. Tako je, tako je. Hvala još jednom. Hvala, najljepše, prijatno. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji, na ukazanom poverenju. Mi se vidimo ponovo sutra od 18 časova. Ja ću se zahvalim Butiku Pozitiv, frizerki Coki i kozmetičarki Vesni Lazić. Prijetno večer.